Danas u Opel Ćirkomu izvučeni su srećni dobitnici četvrtog kola nagradne igre kompanije Gomex, karticu provuci, Opel izvuci. Danas u Opel Ćirkomu, pored 38 robnih nagrada, izvučena Astra limuzina i još jedna Corsa zbog nepravilnosti izvlačenja drugog kola nagradne igre, u stvari nepoštovanja pravila našeg učesnika koji je izvučen. Danas smo ponovili izvlačenje drugog kola, to je dobitnika, dobili smo novog dobitnika glavne nagrade koji je u Vršcu, čestitamo i dobitniku Opel Astra limuzine koji je u Kovačici. U trećem kolu Gomexove velike nagradne igre, karticu provuci, Opel izvuci, najviše sreće i Opel Corsu osvojio je Mile Knežević iz Zrenjanina. Da li ste do sada učestvovali u nekim nagradnim igrama i osvajali ovako lepe i vredne nagrade? Pa, učestvovao sam, ali ne ovako lepo vrednu nagradu, ne. Koliko ste poslali fiskalnih isječaka? Tri. Tri sam poslao, ali zadnji je to bila sreća. Kada ste poslali, kog datuma? U nedelju 30, u nedelju zadnju, a u ponedeljak izjutro su mi javili. A recite mi, ko će da vozi ovo lepo korsicu? Ja. I moja porodica. Da li ćete i u buduće učestvovati u nagradnim igrama koje bude organizovala kompanija Gomex? Da. Hoćemo. U ponovljenom drugom kolu Opel Corsu dobila je Ljubinka Kerču iz Vršca. Dok je najviše sreće da osvoji glavnu nagradu, Opel Astra limuzinu, imala Leonora Heđeš iz Kovačice. Molim. Dobar dan. Da. Dobar dan. Ljubinka Kerču. Da. Dobar dan, Ljubinka, Bojana iz Gomexa ovde. Igrali ste našu nagradnu igru. Da. Ja vas zovem da vam javim da ste jedan od dobitnika automobila Opel Corse. Čestitam. Hvala, ne mogu da verim. Ljubinka, odakle ste? Izvršta. Ja vam još jednom čestitam u ime Gomexa i čućemo se za naknadne informacije. Hvala vam. Prijatno. Hvala takođe. Hvala. Dobar dan. Dobar dan. Leonora Heđeš? Jeste. Dobar dan, Leonora, Bojana iz Gomexa ovde. Igrali ste našu nagradnu igru? Da, jesam. Ja vas zovem da vam čestitam. Dobili ste Opel Astra limuzinu. Hvala. Odakle ste, Leonora? Iz Kovačice. Ja vam čestitam još jednom, za naknadne informacije ćemo se čuti kasnije. Važi, okej. Prijatno. Prema rečima Bojane Ničetin, kompanija Gomex će i u ovoj 2014. godini organizovati nagradne igre za svoje potrošače.